Kako si ti krenula da se baviš ovim sportom? Pa, ja sam bord dobila za rođendan i onda sam krenula da vozim. Je li to bila tvoja želja ili ti je neko onako slučajno kupio bord da... Pa ja nisam ni znala da će oni da mi kupe snowboard, nisam ni znala da ću da dobijem snowboard. I gde si prvi put počela da voziš? Na Staroj planini.